šta trauma radi i zašto je ona trošak medicinskom sistemu? Nije trauma trošak samo medicinskom sistemu. Trauma je trošak čitavom sistemu. Kako? Doktorka Sara Zorica Mitić dolazi nam iz Norveške, 20 godina provela je tamo, ali zapravo je specijalizirala anesteziju i reanimaciju na VMA i bila je jedan od najboljih specijalizanata na Vojnomedicinskoj akademiji. Nije najvažnije isceljivati traume. Mnogo je važnije redukovati nivo stresa u telu i smanjiti broj izazova, odnosno trigera. Ako imate traumatizovanu osobu, svi mora u lancu da razumeju šta je to. Ne može sad neko da uleti da prekine neku tišinu koja je jako važna za nervni sistem. Ili kad imate tako uplašenu osobu koja jedva ima poverenje prema vama, onda neko uleti, ajde šta mi se tu prenemažeš. Zdravstveni radnici su premoreni. Uteruju se u nešto što ne mogu da izdrže. Humanost izboriti se da radiš na taj način, da ispoštuješ onoga koji je preko puta tebe kao da si ti. I moraš da poštuješ taj njegov strah i taj njegov korak. Otpisuju se deca sa tim problemima kojima su im drugi napravili, gde su ih odrasli oštetili, onda ih otpisujemo. Ponašajte se prema svakome, tom pacijentu, kao ravnom sebi. To je najvažnije, verujte mi. Ćao svima, dobrodošli u još jednu epizodu Zdrave priče. Moje ime je Dolores i za sve vas kojima ovo nije prvi naš video, kao što vidite, imamo novu opremu, novi zvuk. Nadam se da će vam prijati i da nećete imati zamor od slušanja. Isto tako, želim da naglasim da mnogi od vas pitaju kako možete da nam pomognete. Jedna od statistika je da 80% ljudi koji prate, odnosno gledaju naše sadržaje, nisu pretplaćeni na kanal. Od tog dugmeta subscribe zavisi ko će biti gosti i budućnost generalno i sadržaja ovog podcasta, koga možemo da zovemo i kako će YouTube nekako da nas tretira. Tako da za početak možete da kliknete subscribe, a u opisu ove epizode možete videti i druge načine na koje možete da nam pomognete. Jedan od njih je svakako konačno otvorena platforma Patreon i hvala svima vama što ste ovaj deo odslušali. Naša nova epizoda bavi se temom koja je napravila zapravo proboj na Instagramu, tema medicine i traume, gde sam iz ličnog iskustva sa detetom u bolnici pokrenula nešto ne znajući da će doći baš do naše današnje sagovornice. Doktorka Sara Zorica Mitić dolazi nam iz Norveške, 20 godina provela je tamo, ali zapravo je specijalizirala anesteziju i reanimaciju na VMA i bila je jedan od najboljih specijalizanata na Vojnomedicinskoj akademiji. Osim toga, ona je doktorirala na psihosomatiku na Intradisciplinarnom institutu Univerziteta u Beogradu. Dobitnik je oktobarske nagrade za naučna istraživanja i žena koja zaista, osim što je u penziji, njen način života uopšte nije takav. Ona aktivno radi, edukuje nove kadrove i danas sam sa njom razgovarala na temu medicine, na temu našeg društva, na temu toga da kako ćemo neke stvari da promenimo, na temu njene prakse sa decom, kako se deca dočekuju u bolnici, šta su neke prakse za koje vam ne treba novac, a osoba po osoba može sve da promeni. Mnogo će nam značiti da nakon ove epizode ostavite i komentar, čitamo se kao i do sada, uživajte u današnjoj epizodi. Doktorka, dobro mi došli za naš okrugli sto i dobrodošli u Novi Sad. Hvala lijepo, još bolje vas našla. Je li imate neku konekciju sa Novim Sadom? Naravno da imam. Ispričajte mi. Pa imam konekciju sa dosta studenata. Uh-huh. I ovi moji studenti, možda nekog i budući studenti, ovi su iz Novog Sada. Onda jedna od studentkinja, moja koju vi poznajete, Vesnu Laković, ona je mi predložila da recimo držim predavanje ovom pedagoškom zavodu Vojvodine o traumama kod školske dece. I eto, da kažem, napravila sam i to. Posle toga je
došlo nekih 6 studenata za ovu moju drugu metodu kojom se bavim Thierry, ali i za ovu opet još jednu metodu brain spotting. Tako da Novi Sad je... Imate. Jeste, to je... Onda moj pokojni muž je studirao u Novom Sadu, tako da sam i na taj način vezana za Novi Sad. I onda smo često iz Smedereva sedeli na brod i do Novog Sada i vraćali se natrag. Tako da, da je Novi Sad, tako za mene... bio jedno vreme centar tog života u kome sam ja, koji sam imala u jednom periodu. Jeste, i evo sad umjesto broda došli ste vozom. Jeste, i to divnim vozom koji me podsjetio kao da sam u Norveškoj. Znate, onaj deo kada uđete na voz na Novom Beogradu, to je kao da sam na nekoj stanici u Norveškoj, u kojoj vi znate da sam živjela više od 20 godina. Da. I to me raduje. Znate. Da, dobar osjećaj, lako ste došli. Ne, raduje me da se to dešava u Srbiji, to me pre svega raduje. Znate, da se modernizuje, da se ide, da se ulazi, razumete, sa bar kodom, da je unutra tišina, da je pristojno, da je lepo, to me stvarno raduje. Naravno, kad vi krenete iz Beograda, pa dođe onaj jedan period gde imate veliku promenu od lepog do onoga što nije lepo, ali to je deo, što se kaže, života i zato pravimo ove emisije da to promenimo, je li tako? Tako je, to je zapravo deo procesa. Jeste, procesa sve može rasta. Da bude bolje nego što jeste, tako da je to to. Ali sam jako zadovoljna da imamo ovo i da mi to već liči na jednu, da kažem, modernu zemlju. Divno, znači na neki način je Norveška deo nije došao sa vama kada ste se vratili. Kako najavu ću snimati na kraju, znači sad još uvijek nisam snimila, a gledalci znaju šta sam rekla, ali ja bih ipak da pročitam neke stavke iz vaše biografije ponovo, pa da se možda na nekoj malo i zadržimo. Vi ste specijalista anestezije i reanimacije. Najbolji ste specijalizant svoje vremeno bili na Vojno-medicinskoj akademiji, čuvenoj našoj VMA. Magistrirali ste i doktorirali na psihosomatici na Intradisciplinarnom institutu Univerziteta u Beogradu. Dobitni ste oktobarske nagrade za naučna istraživanja. 99. godine otišli ste u Norvešku i radili ste na univerzitetskoj bolnici u Oslu, koji je zapravo najveći evropski institut, centar za rak, je li tako? Yes. Sam sve tačno rekla. Onda idemo dalje. Zapravo ta konekcija je sa psihosomatikom zanimljiva u smislu primene i toga kako Norveška tretira tu temu. Završili ste studije i u Brazilu, u SAD-u i Danskoj. To ćete nam ispričati ko je tačno, doći ćemo dotle. I zapravo Peter Levine je jedno veliko ime, možda sa kojim bih počela tu temu, ali ajmo ovako pre toga. Mi smo se upoznali kada ste držali predavanje na velikoj konferenciji za bezbednost i odgovornost koju organizuje Igor Jurić sa svojom fondacijom, koga ovim putem mnogo pozdravljamo. I ja sam tamo bila, slušala sam vas. Jedan od mnogih divnih slajdova bio je taj odnos medicine prema deci, odnosno odnos tretiranje, a ja sam nedavno izašla iz bolnice i kada sam podelila svoje iskustvo, zaista nekako vi ste došli do mene i ja sam došla do vas u momentu kada mi je to trebalo. Snimci koje sam uradila sa vama na Instagramu bili su jedni od najgledanijih u tom momentu i zaista se ispostavlja da nisam sama i da nam treba da o toj temi pričamo, a ona je usko povezana sa ovom psihosomatikom i sa kompletnom pričom traume. Tako da prvo hoću da vam se zahvalim što u toj penziji u kojoj ste zapravo niste na način da vas nema u struci, nego naprotiv. Hvala vam na tom predavanju i hvala vam na svom doprinosu na tu temu. Jel postoji neki početak na temu traume? Odakle možemo da počnemo? Da li je trauma zapravo i nešto novo čime se bavi teorija i praksa psihologije, psihosomatike? Gde je ona stigla? Gde je počela? Kako ste možda vi došli do nje? Kad je kod vas ona ušla kao važna tema u karijeri? Pa evo ovako, prvo da se ja zahvalim na mogućnosti da sam preko vas mladih mikrofon, zato što se u stvari znanje ostavlja mladima. A ja moj rad koji sada radim, sprovodim ne samo u Srbiji, nego i u zemljama regiona, pa i u Turskoj, a i dalje isto radim jedan deo online u Norveškoj,
smatram jednom misijom, znate, smatram misijom u ovom uzavrelom svetu u kome sve više imamo nasilja. A nasilje je jedan deo ponašanja nekontrolisanog, neregulisanog afekta koji dolazi iz traume. I sad je onda pitanje, a šta je to trauma? Tako. Znate, i sad imate različite kulture koje se različito odnose prema traumi. Imate kulture koje, kao naša, koja je dosta spartanska kultura, u kojoj opstaju samo jaki, zato što su strašni ratovi koji su nas formirali, znate, ostavljali u životu praktično, tražilo se da budete jaki. Iako ste slabi, to je bilo ono kao, aha, sklanjaju te sa strane. Što je takav život. I onda se trauma, odnosno trauma potiče, reč trauma potiče od grčke reči rana. Znači rana ili da kažemo povreda. Mm-hmm. I sad niko ne voli da bude ranjen, neko ne voli da bude povređen, pa krajnjem traumatizovan. I ljudi to izbjegavaju, jer onda kao šta, ja sam oštećen. Mm-hmm, imam neku falinku. Da, ja nisam perfektan, ja nisam dobar. Razumete, pa onda i poslodavci ne bih voljeli da imaju nekoga ko možda ne može da radi 100% ili tako redom i tako redom. Tako da je na našim prostorima nije se mnogo govorilo o traumi, ne govori se još uvek, ali ja polako i moji studenti probijamo taj put i krčimo se kroz prašumu, da kažem, pogrešnih predrasuda. Pre svega moram da govorim o predrasudama. Jer govorili ili ne govorili o traumama, one su tu. One su deo našeg života. One obeležavaju i one prave velike troškove, recimo, u ovoj društvu. A mogli bismo, kada govorimo o traumama, da se vidimo, aha, kako nastaju traume, kako možemo da izbegnemo traume, kako, ako su se već desile, možemo da ih umanjimo ili da ih iscelimo. Znači, to je ono što ja želim da pričam i zašto želim da pričam o traumama. Znate, ne da se izbaci tema samo onako kao da se modernizuje, znate, jer ima takvih u psihologiji tema gde se samo pojavi da bi se i onda se to aktualizuje. Senzacionalistički nekako, jel da? Da, ne bi trebalo to da bude. Zašto? Zato što je to nešto vrlo ozbiljno. Rađene su studije koje kažu da deca koja su imala traume, i to različite, postoje skale kojima se mere te traume. Recimo, jedna skala koja meri šta su deca doživela i šta su doživjeli i u kakvim familijima žive. Pa znači, ako jedno dete živi sa roditeljem alkoholičarem ili narkomanom ili psihičkim poremećenim ili tako redom, znate, to dete, iako samo nije traumatizovano, dobija negativne poene, jer je to sredina koja ga formira. Znači, kada se napravilo to da imate 5 poena od toga šta dete samo doživi i 5 poena čemu je bilo izloženo u socijalnoj sredini, siromaštvo je, nažalost, isto jedan faktor za traumatizaciju, onda se izračunalo da, recimo, postoji skor, pa imate skor od 1 do 4. Pa onda oni koji su imali taj skor 4, znate, oni se pojavljuju u svim statistikama za oboljevanja. Znači, praktično vi mislite kao pa psihosomatika je samo deo. Ne, sve je psihosomatika. Ne postoji ništa što je odvojeno. Ne postoji psihološki odvojeno od telesnog ili telesno od psihološkog. To je jedna uzajamna povezanost i to neodvojiva. Naravno da, recimo, nauka je zbog toga da bi se više bavila psihologijom, podelila malčice, somatska medicina, ovako, ali oni nikako ne bi smeli da odu na krajeve stola. Oni moraju da idu po sredini zajedno. Sistem spojenih sudova. Jeste, i to je jako važno da se osvesti i da se govori o tome, da se stalno govori koliko međusobno utiču. I sad recite, deca koja su, znači, imala najviši skor, kasnije imaju psihosomatska oboljenja, kardiovaskularna oboljenja, najviše oboljevaju, recimo, od raka. I šta mi u stvari imamo? Mi ako dozvolimo da ne registrujemo traume kod dece u ranom periodu, kada može da radimo mnogo toga na promeni, mi rizikujemo da dobijemo jedno društvo koje je opterećeno bolesnima.
Razumete? A tada je izuzetno teško isceliti traume. Znači, vi morate da ih isceljujete na početku. A razumete, kad dođete vamo u neko kasni period, kada su one već prešle na taj somatski nivo, kad se manifestuju one već na promenjenom, da kažemo, krvnim sudovima, kada su već napravili stres, ulkus ili gastritis kod nekoga, to ljudi svi znaju da je to psihosomatsko oboljenje koje je i to direktna posledica visokog stresa, onda više nije to tako jednostavno. Znate, onda nije jednostavno da govorite o isceljenju. Da se vrati u rikverc. Jeste. Mm-hmm. Ili da to sada isceljujete, nezavisno, tako da sklanjate faktore. Znači, trebalo bi zbog toga da se dobro upoznamo šta je trauma, kada nastaje, vrste trauma, naravno, i da one koje možemo, naravno, da redukujemo, da ih redukujemo. Da. Znači, trebalo, jedan norveški psiholog koji mi je praktično nekad vrsta i uzora, odnosno sarađivali smo jako mnogo, on je izuzetno didaktičan i pravio razno razne modele, kao i Dan Siegel, recimo, onaj mozak, znate? Da. Jeste, jer on deci objašnjava i kaže, kada su ona uzbuđena, ovo je tvoja pamet, ovo su tvoje emocije, a ovo je tvoja čvrstina, snaga, onda je normalno, ideš tako, ali kaže, kad te onda udari nešto, ode ti pamet, i vidiš da ti sad pameću, nema pameti, odakle ti misliš onda? E pa misliš iz traume, misliš iz starih osjećanja, emocija i tako, i jednostavno se izgubiš, i onda instinktivno reaguješ, instinktivno se obraniš, instinktivno napraviš glupost. Sad pričali smo baš i o toj amigdali, u stvari. Jeste, koja je u tome, da, reagujemo, da. Ona je alarm. Amigdala je jedan alarmni sistem u mozgu, jedan skener koji skenira naše telo neprestano. I amigdala to radi, ali amigdala sarađuje sa jednim delom isto iz tog delog srednjeg mozga ili limbičkog mozga koji je deo hipokampusa, i oni sarađuju. Ali, razumete, oni sarađuju, međutim, oni kada hipokampus, vrlo često kada je trauma i kada je taj udarac velik ili bilo šta da je, znate, ona se izgubi. Ona inače povezuje sa korteksom amigdalu, i kada korteks dođe informacija, e čekaj, nije to ništa, amigdala se ugasi. A jes, znači amigdala se ugusi. Ali znači, mora da imamo otkačen. Otkačen. To je problem, otkačenje. I onda tako se ne misli, znate. Da je jako važno. Sada me taksista, mogu da vam kažem, pitao da idem, naravno, pa sam ja malo reklamirala i ovo, naravno, jeste, da nas posluša. Odmah nas je zapratio. Jeste, i onda je on meni rekao, pa šta, kao, znači ne može se ništa bez tela. I ja mu kažem, ne može se. Ne može se, ništa ne može ni bez korteksa, ni bez pameti, ni bez celog mozga, ni psihe, kao što ne može ni bez tela. Ali ja sam mislio da mi kontrolišemo to sve iz mozga. Da, kada imamo normalnu situaciju, kada nemamo nikakav izazov, sasvim normalan način je da je sve kontrolisano od dozgo na dole. Ali, gde živimo i... Svi žive, razumete, i druge nacije. Znači, kada mi doživimo previše izlazaka iz našeg, bi takozvanog, prozora tolerancije, iz našeg kapaciteta trenutnog, pošto se kapacitet menja, znate, to je nešto što raste i pada, i ako mi izađemo iz toga previše puta, i kada naša prirodna sposobnost prilagođavanja jednostavno više ne dozvoljava potrebe sveta, života u kome živimo, onda odjedanput vi imamo previše dekonekcija, imamo previše memorije koja nema razjašnjenje, imamo puno telo... I otkačene pameti. Jeste, imamo puno telo senzacija. Znate što, imamo puno telo, znate, kad vi govorite o nekoj emociji, vi onda pitate, jao, pa gde te boli? Jao, boli me u stomaku. Kakva je emocija u stomaku? Ali vas boli u stomaku. Razumete? A odakle to ide, zapravo je druga priča. Jeste, to je povezanost, razumete? I onda pitate, a šta se dešava sad? Ruke su ti se sledile od straha. Znači, to je sada, kada imate previše takvih senzacija u telu, onda telo preuzima kontrolu od dozdo na gor. Menja se smer. Jeste, menja se smer kontrole. Da, onda se gubite.
To je Jasno. problem, a ne bi smeli da se izgubimo. Tako je, tako je. Sad ste otvorili jednu temu na koju bih da se vratimo, a to je, rekli ste, trauma nam stvara i mnogo troškova ovom medicinskom sistemu. I voljela bih u stvari to da, jer verujem da ćete se složiti i sa stručne strane, mi nemamo tako opsežna istraživanja i povezivanja tih stvari, dok recimo u Norveškoj u kojoj ste vi 20 godina boravili, oni stalno rade neka istraživanja i rekli ste mi, a možete i ovde da oni i sada i tokom korone kad je ceo svet stao, oni su imali neka nova istraživanja i na neki način zaista mogu onda da povežu, aha, imamo više obolelih od ovog, a onda gledamo konekciju sa detinjstvom, a mi to nemamo, mi se bavimo samo tim akutnim, ono što se sad dešava da ga rešimo, a zapravo u sistemu nemamo znanje šta trauma radi i zašto je ona trošak medicinskom sistemu. Evo je ovako, da vas odmah, da kaže malčice, proširim, nije trauma trošak samo medicinskom sistemu, znači trauma je trošak čitavom sistemu. Kako? Tako što recimo jedno dete koje ide u obdanište pa ima problem. Vi morate da angažujete nekoga da to dete za specijalnog pedagoga, psihologa. Kada deca idu u školu pa imaju problem, a često imaju, pričate samo prosvetne radnike, oni ne znaju više šta će da rade i kako da se, kako da se ponašaju prema takvoj deci, odjedanput vi imate mnogo više problema. Znate, nije to samo problem zdravstveni. Vi imate problem Naravno. U ponašanju. Ja pitala kao učenju, vama zbog struke. Da, učenju, pa sve mi je, da vam kažem, sve mi to je na kraju povezano. Sve je to povezano i ja recimo u ovom periodu sad baš radim dosta sa omladinom i sa decom i baš pokušavam to da kažem. Zašto? Zato što recimo komunikacija naša jako mnogo zavisi od toga da li sam ja u odbrambenoj poziciji, da je moj mozak u jednoj automatski odbrambenoj poziciji ili sam ja mirna ili ja govorimo normalno. Čim se pređe u odbrambenu poziciju, znate, i kada je to automatika, onda vrlo često ljudi se osjećaju napadnutim, deca se osjećaju napadnutim. I onda se branimo. I onda imamo ono jedno što se ja nadam da ćete vi jedan video da odredite, vi imate preslikavanje ponašanja. I sad ako ja kao neko ko razgovara sa vama, jedan put vam postanem pretnja, vi se uplašite. Onda i vi kad odjedanput kad se uplašite zauzmete neki stav prema gard. I ja reagujem. I mi pravimo jednu konfliktnu spiralu. Znači naša komunikacija, relacije, sve je zavisno od tog unutrašnjeg sistema da li se osjećamo sigurnom ili nesigurnim. Kada smo nesigurni imamo te nivoe ponašanja gde prelazimo u borba bekstvo i postoji treći nivo gde možemo da se i ukočimo. I da imamo ili da se skamenimo, kako je to za ovo područje, znate, lakše, više se kaže, da. Ali imamo isto jako mnogo disocijacije, odnosno privremene dekonekcije od naših misli, od naših osjećanja i tela i okoline. I to smo svi videli. Ja mislim da smo svi počeli da budemo specijalisti za svoje disociranje i disociranje okoline tokom korone. Znači, da nije bilo korone, možda bi danas izuzetno teško bilo ljudima da kažeš aha, disocijacija kad se ti prevremeno otkačiš i kad imaš utisak kao da nisi ti, nego da hodaš pored sebe, onako kao u filmu. Počneš rečenicu i ne znaš gde si stao. I tako redom. Jednostavno nisi u stanju da reaguješ punom snagom i nisi prisutan tu. Jednostavno, to je bilo možda da smo to počeli da radimo pre korone, znate, ne bismo mogli da objasnimo. Međutim, korona je svima pokazala. Pritisla. Ali onaj strah koji smo osjećali, znate, prva pomoć koju smo mi dobili od našeg nervnog sistema je bila disocijacija. Beži odatle. Beži od njega, beži od svih. Da, beži od opasnosti. Da. I bili smo svi malo uljuljkani, malo smo svi bili, kako se to kaže, opijeni, nestali, kao da smo malo narkotisani. Ili to, a to i jesmo bili, zato što je to biohumoralni nivo te disocijacije, proizvodnja i dopamina, i jedna vrsta narkotika za naš mozak, da nam daje prijatnost.
Znači, tom unutrašnjom biohumoralnom prijatnosti čuva nas od te neprijatnosti. Sačuvalo nas je, to je bio stvarno način da se sačuvamo. Jeste, to radi naš nervni sistem. I zato mislim da je jako važno da počnemo da govorimo o toj naučnoj osnovi kako naš nervni sistem reaguje na opasne situacije, na sigurnost i na nesigurnost. Da, ja sam tu uzela, medicinu sam izdvojila, ne samo zato što ste tu, nego mi se čini da ona na kraju te neke celog kruga najviše propati, odnosno najviše se kod nje to primeti, zato što vi imate decu koja hronično žive u svojim traumama u školama i niko se njima ne bavi. Možda u Norveškoj normalno kad imate neki problem da angažujete nekoga da se bavi time, onda jako često deca ostanu i mi počinjemo da sve to smatramo normalnim. Dobro, on ima traumu i to je sad normalno, ali niko se ne bavi tim detetom, dok u medicini vi ne možete da otpustite dete koje nema još uvek parametre koji su dobri. U tom smislu mi se čini kao da je trauma tamo bukvalno trošak, a mi nekad volimo ovde da pričamo i o tom novcu i to nekad nas budi, da možda nije dobro da nam to bude motivacija, ali mi se čini da sa svih strana zapravo nekako je potreba da se o tome progovori. Jel možete da nam to kažete, vaš susret sa temom traume u tim zemljama, a u medicinskim sistemima? Evo, mogu da odmah da vam kažem još samo jedan mali dodatak. Uh-huh. Šta je dodatak? Dodatak je da u našoj zemlji ljude koji imaju, recimo decu koja imaju traume u školi, koja imaju neko problematično ponašanje kojima oni nisu našli uzrok, a obično mu je trauma uzrok, oni isključuju. Isključuju, znate, neće da ga vode na ekskurzije, a upravo je druženje, upravo je uključivanje najveći isteljiteljski potencijal za traume. I oni rade sasvim suprotno. Pišu, naprave tablu, ti nisi normalna, ne možeš da ideš na ekskurziju. I to direktorka tvrdi uporno, razumete, kaže majka može da ide sa detetom, znate koje je to poniženje za dete, kome treba samo da bude uključeno, koje je bilo maltretirano, koje je bilo izolovano, poniženo time. I sad mu treba podrška, oni ga izbacuju. Znači, to je razlika između Norveške i Srbije, gde se deca isključuju ako su na bilo koji način problematična, a tamo je potpuno drugačije. Recimo, u mojoj bolnici za rak, toj koju ste pomenuli, u Oslu, mi imamo psihosocijalni tim. Znači, šta je psihosocijalni tim? Taj psihosocijalni tim sadrži i psihologa, i psihijatra, socijalnog radnika. Pedagoga, verovatno. Da, da, sveštenika i svako redom. I znate, tu deca idu i u školu, deca imaju i imaju različite raznorazne vežbe, sve zavisi šta ko čemu je sklon. I rad, i sa, ja sam, to je bila bolnica i za odrasle, ali i za decu, za neke komplikovane, pošto je bio centar za sarkom, onda su dolazila deca, recimo, koja celu nogu izgube, pola noge izgube, ali između stavimo protezu, pa onda svakih dolaze pola godine da produžimo protezu. Možete da zamislite koje su to traume za tu decu. I sad, tu je sad uključeno, znate, da se prati to dete kući, da dobije tu pomoć. Ta deca, recimo, mene uvek pozivaju ekstra. Znači, na taj ceo psihosocijalni tim dođem ja ili neko drugi, ali u mojoj bolnici sam bila ja koja sam se bavila traumama i dobijem tu decu. Znači, ja tu decu moram da pripremim da sam što većim mirom uđu u anesteziju. Zašto? Zato što otpor proizvodi, traži, da kažemo, podiže nivo adrenalina, traži mnogo više lekova. Razumete, da bi se to dete suprimiralo, njegova odbrana pogoršava rezultat operacije. Mi dobro znamo i moja doktorska studija pokazuje da onaj ko ulazi u operaciju dobro pripremljen i miran, izlazi brže iz bolnice, manje troši lekova protiv bolova, brže se oporavlja, brže se vraća u normalu. Onaj koji ulazi izgubljen, uplašen, taj strah koji se ima svoju biohumoralnu osnovu sa visokim nivom hormona, on traži da ga prosto pritisnete, da mu date mnogo lekova i onda je potrebno vreme da ti lekovi izađu, razumete, da, duže, znači duži oporavak i sve je duže, duže, duže i duže. Znači, ako vi uložite malo unapred,
da razgovarate, da spustite nivo straha. Naravno da su metode različite. Ako su deca, nekada možete da se igrate sa njima, možete jedno i drugo, prikazali smo onaj film, jel tako? I mnogo drugih načina ima znate, da se to odradi. Zapravo je akcenat na povezivanju. Jeste. A ne na strahu. Jeste, akcenat je na relaciji, mm-hmm. na sigurnosti koju ekipa koja mm-hmm. radi daje. Ali ne samo sa decom. Ista je ta priča, znate, i sa ljudima. I ja sam isto imala taj zadatak da kada neko mora da dođe na neku veliku operaciju koja je veliki ulog, troše se ogromne pare da se ta operacija izvede. I kolega me zove i kaže, slušaj, ovaj klijent je u frizu. Znači, to ja bih to želela da i u Srbiji to ljudi prepoznaju, a ima. I to moram odmah da kažem, sigurno ima, samo ne znaju kome da se obrate. Hirurg mi kaže, Saro, ovoga ja ne mogu da uvedem u operaciju, on me niti čuje, niti vidi, nije tu. On mora da bude 100% tu i da se bori, da ima svoje aktivirane odbrambene sposobnosti koje su mu ostale, a ne blokirane. Da se pamet jeste, a vrati. Onaj koji je takav unezveren i sluša, aha, on zna da on nije tu. I onda ja dobijem takvog čoveka da razgovaram s njim, da ga prizemim, mi to kažemo, da ga vratim nazad i da samim tim imam u stvari da radim ne sa mumijom, nego sa čovekom koji ima potencijal i koji ima volju i želju da se izvuče. Razumete, imamo to primere gde žene koja je odsečena pola karlice, shvatate, koja je posle vozila skije na toj jednoj nosi. Razumete, ali smo radili, pripremili je na to sve što je čeka. Motiv su bile dvoje dece koje su kod kuće, znate, muž je ostavio i tamo je to isto, znate, nije to baš bajka. Uvek. Nije. Da. Nije bajka, mm-hmm. oni isto imaju problema, znate, problem su uvek ljudi. Vi napravite sistem, znate, gde imate trauma informisan sistem, gde ponešto znate, ali onda ima ljudi koji ispadnu, pa onda neko zna manje, neko zna više, ali dobro, to su regularni problemi u svemu, pa i u tome. Baš sam to htela da kažem, ali dalje je stub malo jači, onda ovo je manjina, a kod nas mi se čini da je malo obrnuto, ali ima, što kažete, sve više promjena, jer recimo u mom boravku sa detetom mm-hmm. u bolnici, jedan medicinski brat je promijenio sve. Jeste. Tako da nekad mi mislimo da to treba da bude sistem i ljudi misle da je ovo nekad priča uzaluda. Ja kažem, ali jedna osoba koja ovo sluša je dovoljna. Jedna osoba koja će da uđe i da kaže da sve može i da vas pogleda u oči i da vas pita kako ste. Sad ja baš onako banalizujem jer nije on ništa specijalno radio osim što je ušao spreman da nam pomogne i uradio onako neki ljudski deo koji mi se čini da mu došao iz vaspitanja, a ne iz sistema. I samo još jedna stvar, ste me podsjetili kako kod nas, mi stalno pričamo, mi smo topao narod. Jesmo, naše kafane su pune, mi to sve volimo i naše porodice su nekad drugačije. Za Norvežane neretko negde je u vazduhu da su hladniji, ali kažu tamo ima taj sistem koji je topliji u smislu da vas stvarno podrži, da to ne bude sporadični slučaj, nego da to bude, da vas on bar podrži ako je nešto hladno s druge strane. Reći ću vam da nije baš to ni tako, da nisu oni baš toliko ni hladni, da umeju, da su oni više udružuju nego mi, da oni imaju više udruženja roditelja, recimo dece obolele od ovoga, od onoga, više udruženja, imaju više dobrovoljnih društava. U mojoj bolnici mm-hmm. je recimo jedna organizacija Fellow Order, ne znam uopšte ni šta su, jer imaju razno raznih takvih udruženja, oni su davali besplatno hranu onima koji su dolazili na zračenje. Znate, i u Norveškoj ne možete zračiti na svakom koraku, nego isto morate kao kod nas, to idete na institut za radiologiju, da, tako idete i tamo. Dolazite, putuju ljudi 400 km ili više i dolaze i onda su gladni, znate. Ovi tu dobijaju besplatnu hranu, ali služe ih i to su obično ili penzioneri, dobrovoljci i tako redom. E to nama fali. Kod nas odmah je jedno pitanje koje nažalost stoji uvek, a koliko ko zaradi? A koliko je ko ukrao tu? A koliko je ovo, a koliko je ono? I ne misliš ti šta ti možeš da uradiš, nego misli, aha, koliko si ti uzela od toga? I to je veliki problem, da imamo jedan mentalitet, naravno šećirajski, kako se to zove, šećirajski, ima neko da jedan izraz onako, koji nije
kako treba i to mora da menjamo. Jeste to. Jer ima dobrih ljudi, to vi znate, ima naravno puno dobrih ljudi jedna osoba u svakom jedna sistemu. Osoba. Da, da, slušajte, ja sam bila načelnik anestezije na ORL klinici i ja sam tamo uz pomoć direktora koji je važio kao jako strog čovjek, kao čovjek kojim su komunicirali ono sa strahom. Međutim, mi smo napravili tako finu komunikaciju. Ja sam našla ove donatore, naše, mm-hmm, znate, i oni su pitali kako da se odruže za ovo. Ja kažem, ne, meni ne, ali bi mogli da nam, recimo, okrečite bolnicu. Pa okrečili smo bolnicu. Pa su nam, onda sam molila da tu sobu u koju, recimo, ulaze pre nego što idu u anesteziju, da ukrasimo. Pa smo napravili po nebu oblake, po prozorima cveće, stavili smo table, dobrodošli, odavde, ovde je 20.000 ljudi anestezirano i razumete, i vi, i došlo je, otišlo je kući i vi ćete. I znate, kad ljudi onako malo omamljeni uđu i vide takve stvari, nasmejano osoblje naravno i sve redom, to je potpuno jedna druga priča. Znači, onda smo mi već imali to da nam, ja sam puštala da deca dolaze sa roditeljima, da im damo injekciju, znate, da ih bocnu u guzu dok ih roditelji drže i tako redom. Mi smo ih otimali, ležali na njima, kao što sam ja vidjela primere u drugim bolnicama. Tako da smo mi to uspeli to da odradimo, što kažete, zahvaljujući, ne bih ja mogla sama, osoblje je bilo to. Isto sam tako ja imala i osoblje dobro u Norveškoj, jer ako imate traumatizovanu osobu, svi mora u lancu da razumeju šta je to. Ne može sad neko da uleti da prekine neku tišinu koja je jako važna za nervni sistem. Ili kad imate tako uplašenu osobu koja jedva ima poverenje prema vama, onda neko uleti, ajde, šta mi se tu prenemažeš. To se meni desilo na drugi put na porođaju. Ili tako? Da. Tako da, pa, što se tiče tih medicinskih trauma, ja držim predavanja na svetskom nivou o tome i mogu da vam kažem da američke studije kažu da 75% američkih žena se žali na ponašanje tokom porođaja, a nećete mi verovati čak i da je Serena Williams imala velike, velike probleme. Ona se žalila da joj nije dobro posle porođaja i to je bilo njeno prvi porođaj i onda su joj rekli da se ona prenemaže, da zvezde vole da se prenemažu. To ona je sad navikla da se rasteže, da dobija sve šta hoće. Znate, teniserka koja igra kao, koja od znoja ne zna ni gde je, razumete to, ljudi kad ne znaju šta je profesionalni sport, smeju tako gluposti da pričaju. I da nije. I sad slušajte, ona je ipak tražila, mučila se da 2-3 dana da moli, da kaže da joj se nesvestica hvata, da je, joj nije dobro, da teško diše. Sve su to pripisivali razmaženosti. Zamislite razmaženost profesionalna teniserka. I rezultat je bio da kada je ona našla vezu, da oni naprave njoj MR, da je ona imala ogroman tromb koji je sledeću, da su je ostavili sledećeg dana bi je ubio. I ona je završila u komi 7 dana na respiratoru i izvukla se odatle. Razumete, ona je zato i pristala da se njeno ime pominje i da stalno je govorila je o tome koliko je to. Znate, ja kad sam držala predavanje, u Norveškoj je toga manje, da kažem, nije toliko tih 76%, zato što imaju odavno izgrađen jedan drugačiji pristup, potpuno drugačiji pristup. Pojavili su se, znate, i na porođaju sada i dule, to su u stvari ti koji vode računa malo o ponašanju, atmosferi i tako redom. I onda je to, da kažem, već mrvicu izmenjeno. Kod nas ljudi meni kažu, pa to je kod nas 90% praktično, sem kod onih 10% što idu privatno pa dobiju možda šta hoće. Ali moramo da radimo na svesti. Ja mislim da ne treba samo da radimo na svesti nas, da kažemo kad smo klijenti ili kad smo pacijenti, na svesti zdravstvenih radnika, ali ne samo u tom, da kažem, negativnom smislu, nego i na jedan drugi način da radimo sa time. Zdravstveni radnici su premoreni. Zdravstveni radnici su šibani, uteruju se u nešto što ne mogu da izdrže. Znate, i nema ljubaznosti ako te neko naterao da ti danas imaš 30 pacijenata, a možeš da regularno odradiš 20. Znači, za tih 20 imaš vremena da se osmehneš, da pogledaš i da se osjećaš zadovoljno
i sigurno da si ti pogledao sve što treba. Zamislite sada jednoga lekara kome je nabijeno još tih 10 pacijenata. Šta to znači? To znači da on nema vremena da pročita sve o tom pacijentu, da je on uplašen, a kad je on uplašen, nivo odbrane je već tu. Ako se vi požalite na nešto, on je već, znate, već govorimo opet o preslikavanju neurona. I govorimo već o tome da je to bekstvo i odbrana, konfliktna spirala je već napravljena. Znači ja želim da se i na taj nivo to spusti. Absolutno. Da se ceo sistem menja, da se ne teraju lekari da rade toliko mnogo, da nemaju dovoljno vremena da se njihov nervni sistem spusti dole i da se oni osjećaju sigurnim sa onim količinom podataka koje imaju. Znate šta, nije lako da jedan hirurg odlučuje svaki dan koliko će creva da odseče. Shvatate, to je ogromna odgovornost. Odgovornost opterećuje. E to mislim da bismo mogli da se osvestimo i da shvatimo da ta zanimanja u kojima su ljudi uključeni, ali na jedan takav način, osetljiv način, da jako opterećuju zaposlene. Isto to važi i za prosvetne radnike, znate. Da, apsolutno, to što smo rekli da je sistem spojenih sudova. Jeste, to ide... tako da je jako važno da kažem sa obe strane da gledamo. Mm-hmm. Da ne kažemo, oho, sad smo mi napravili to i ljudi su bezobrazni i neće to tako da rade. Nego da pogledamo i to i da su i oni opterećeni. Moramo da idemo gore. Znači gore da idemo do Ministarstva za zdravlje, do sistema, da kažemo, hej, pravite... Imamo problem. Imamo problem, pravi niže norme. Pomoć, da. Mi smo samo ljudi sa ograničenim kapacitetom. Ja volim da samo naglasim, kad sam radila to istraživanje u kom se javilo 700 pisama i baš sam vam pričala kako sam u jednom momentu morala da se izmestim u ulogu novinarke da ne bih prolazila, jer su to stvarno teška iskustva, ljudi su pisali imena, svaki detalj, to su ljudi pamte sve kada se to desi. Telo pamti sve. Telo pamti sve, posebno taj odnos sad u ovom momentu kada su razdvajali decu, koliko je dete pozitivno na koronu ili nešto, odnosno mama, onda razdvoje mamu. To su stvarno stvari koje su velike traume. Ali recimo u tom procesu su mi se javili mnogi lekari, mnogi medicinske sestre, braća, koji su rekli, ne brini za nas, mi koji razumemo šta govoriš, mi ti kažemo ajmo gas još dalje, jer i mi smo se malo uljuljkali, nije uvek samo do toga da smo preokupirani. Tako da sam u tom momentu se nekako, volim to da istaknem, da ovo nije priča o svim onim divnim ljudima, nego recimo moje lično iskustvo, to je lično moje iskustvo, ovo nema veze, Ne tražim vas da to potpišete. Moje medicinske sestre, to one nisu imale nikakvu gužvu. To je jednostavno, otvorena su vrata, vidite sve, to je izbor kako ćete ući nešto saopštiti i apsolutno neki ljudski moment koji nema veze ni sa tim kolika vam je plata. Pritom vi kao roditelj, visokosenzitivan roditelj koji ja jesam, vi dajete stvarno sve od sebe, sa svoje strane, da budete najdivniji mogući, iako ste preplašeni. Imate, držite tu sliku onako sve u redu, iako u sebi, tu je trud sa obe strane. Tako da koliko god moramo da zovemo sistem, toliko moramo da zovemo svakog pojedinca. Jer u tom smislu to je bio moj neki utisak, jer stvarno je toga nekako sve više. Ovo ste potpuno u pravu, da kada se govori o brojkama, kada ovi doktori samo dobijaju te neke spiskove, čovek postaje broj zapravo. Jeste. I to, ti si 13... 14 me čeka po žuri, to je stvarno veliko opterećenje. Šta biste da možete odmah preslikali, a da nije vezano za novac, jel? Pošto uvek to govorimo kao ne možemo, sramota, poredimo Norvešku i Srbiju, ali šta je to što može da se preslika, a da nije potreban novac i što da vi imate moć biste odmah uradili? Pa pre svega bih recimo u školstvo, znači ubacila jedan predmet za recimo za edukaciju medicinskih sestara pa i lekara, da se ubati predmet odnos pacijent-lekar, odnos pacijent-sestra. To u Srbiji ne postoji. Ja sam prevela jednu knjigu, baš komunikacija sestra i pacijent, može da se nađe na mojoj internoj stranici i vidim da u posljednje vreme, to me jako raduje, skidaju je iz Srbije. Znači ona je... Dajte nam sve, koja je to stranica? To je Independent Akademija Edu, Dobro. moj
moj profil, Sara Zorica Mitić, i onda na toj stranici stoje sve te knjige koje sam ja prevela. I reći ću vam zašto stoje tu. Ja sam mnoge od tih knjiga koje su bile deo projekta standardizacije srpskog zdravstva, a Norveška je to dobila, znate, da ih da standardizuje. I onda su mene odabrali zato što sam bila, da kažem, ono, istaknuti iz Srbije. I prevodila sam već da prevodim tu literaturu i ja sam prevela nekih od tih stručnih knjiga 15 knjiga. Pa između ostalog je, znači, komunikacija sestra-pacijent, razgovori sa komunikacija sa starima, to je za staračke domove smo odradili jedan projekat koji je obrazovao preko oko 70 medicinskih sestara, viših medicinskih sestara, koje danas, recimo, po tim norveškim principima vode staračke domove. Prevela sam, znači, knjigu, recimo, o infarktu mozga i ponašanju i kako prepoznate klijente, šta ide usput, što kod nas, recimo, fali, znate. Onda sam prevela isto i jedan oblik, da kažem, psihijatrije za 700 stranica ima, znate, da se posmatra čovek ceo, a ne u delovima, znate, ima to ceo, a ne u delovima. I te onda sam ja onda kako se, recimo, koje tehnike imate za rešavanje bola, a nisu tablete. Razumete, a nisu tablete. I tu je tu lepo ponašanje, odvlačenje pažnje, dodirivanje, masiranje i tako redom. To su sve knjige za medicinske sestre. Znate, uveli biste zapravo predmet. Uvela bih to da se to redovno uči, komunikacija, da se to uči, da se uvlači i ta neurobiološka osnova komunikacije gde se neko osjeća sigurnim ili se osjeća nesigurnim. Uveli bismo to da znamo zašto se neko kako ćemo da ponašamo se prema nekome ko je nesiguran. Jer onda bismo izbjegli mnoge, mnoge konflikte bismo izbjegli. Znači, od ogromnog značaja da se zna da onaj ko je došao u bolnicu, da je već uplašen, neko je već ušao u odbrambeni sistem jer ima takav ima svoju mustru ponašanja, neko je sav uznemiren i u tom, da bi kažem, u simpatičkom modusu je, ali isto blokiran u haosu. Kako da se ponašamo prema različitim načinima uznemirenosti, znate, i onoj vidljivoj i nevidljivoj. I to je jako važno zato što to ima jednu naučnu osnovu, da shvatate. I to je jasno, ljudi to mogu da nauče. Jeste. Ovo tako zvuči dobro, zvuči čak i jednostavno, sad ja, jel? Zvuči prijateljski. Na tribini koju sam održala na ovu temu gde smo razgovarala sam s jednom mojom drugaricom koja studira medicinu i koja je imala slična zapažanja kao vi, i ona je izašla i rekla: Dolores, niko ne može da kaže da te stvari ne mogu da se promene zato što niko ne radi na tome. I onda je ponovila: niko ne radi na tome. Ne može komentar na Facebooku iskustva da skupimo sad sva iskustva da urade nešto. Ono što može da uradi je zapravo rad na tome, i to je u stvari ključno, a taj predmet bi zapravo bio to. I ona kaže, na primjer, da taj predmet u odnosu na sve ostale teške medicinske predmete bi bio jedan predmet koji bi ih malo opustio, opet zaljubio u tu profesiju, jer oni su isto u nekoj trci za tim ocenama, mislim, jel, svi znamo da medicinari bi trebalo stvarno da budu na nekom pijedestalu i da ih jako drugačije posmatramo, a bojim se da su u toj trci malo izgubili i tu ljubav i da su zaborave zašto su možda kao mali pomislili: ja hoću da budem doktor. Vidite, vi svi govorimo, znate, o humanosti, da su kao neke pozivi više humani nego neki drugi, u redu. Očekuje se da vi budete humani, da imate empatiju prema nekome koji ima problem, koji medicinski problem, psihološki problem, tako, psihosomatski problem. Očekuje se. Ali to je ono razočarenje kad to ne dobijete, razumete. I onda šta je u stvari humanost? Humanost je praktično da ti u stvari nešto uradiš sa time što ti nemaš dovoljno vremena da sedneš naspram osobe kojoj se sve lomi toga trenutka,
koja, slušajte, trauma je jedan individualan doživljaj. Znači, uopšte nije važan sam događaj. Nekoga jedna saobraćena nesreća pogodi mnogo, a nekoga ne pogodi toliko mnogo. Nekoga gubitak nekoga pogodi jako mnogo, drugoga ne pogodi tako mnogo. Znači, nije uopšte priča o tome. To je individualno. I ne sme niko da sudi, da ima predrasude i da kaže šta se tu pekmeziš, nije to ništa. Okej. Znači, treba poštovati subjektivno osjećanje klijenta koji je ispred tebe. Ali da bi to mogao, treba ti vreme. Treba ti da sedneš, da svojim telom osjetiš šta se dešava u onome tamo. Da ti budeš regulisan i da budeš miran, pa da regulišeš njega. To je neuroregulacija. To je regulacija, mi kažemo, double attunement u našim terapijama, gde mi uspostavimo taj kontakt sa klijentom. Pa dobiješ i te informacije koje idu kroz vazduh, koje idu energetski, koje i vizuelno primaš i tako redom. Znači, to nam sve treba. I kada pacijent vidi da ti imaš osmeh, da si ti ljubazan, da ti ne žuriš ili ne lomiš se, to je potpuno jedna druga priča. Ali ako je on uzbuđen i ti uzbuđena, to je katastrofa od jedne spirale koja se pravi. Praktično je humanost izboriti se da radiš na taj način, da ispoštuješ onoga koji je preko puta tebe kao da si ti. Kao da si ti. Da nemaš predrasudu, da je to malo za njega, to je za njega veliki korak. I moraš da poštuješ taj njegov strah i taj njegov korak. I to je u stvari, da kažemo, najvažnije da se nauči. Ali za to, iskreno rečeno, potrebno je da ima predmet. I vežba. Da. Verujte mi, vežba. Sve se vežbom postigne. To urade u Norveškoj. Imaju stvarno napravljen sistem u kome se jako mnogo vežba. Znate, vi dođu nove medicinske sestre, one su mjesec dana na obuci. Dođe novi lekar, ja sam na mjesec dana na obuci. A kod nas ljudi dođu, nemaju nikakvu obuku. Podrazumeva se da su sve znalice i da mogu da krenu. E, to je veliki problem isto kod nas. Da mi nemamo pripremljen sistem da početnike uvodimo da, i da u tom sistemu kažemo ovo je važno, ovo je važno, ovo je važno. Ponašanje prema klijentu, prema pacijentu je jako važno. To je osnova za redukciju stresa. Redukciju stresa obostrano. To je jako važno. Obostrano. Mi imamo osjećaj kao da on treba nešto, da doktori treba nešto klijentu da pomogu. Ne, nego i sebi. I sebi. Apsolutno ste u pravu, u sebi, i to je to. Ono što sam ja sada, da kažem, dolaskom primetila, ja sam počela da držala sam predavanje, znači Pedagoškom savezu Vojvodine, pa i drugi su zvali posle ove konferencije koje ste pomogli. Držala sam predavanje, pozvali su prosvetni radnici koji su nezvereni od stresa, od svađa, od nemogućnosti da deluju, razumete. I onda održala sam im predavanje o tome, o načinima kako se redukuje stres, kako da prepoznamo ponašanja. Znate, ja sam prevela i jednu knjižicu o traumama, to znate, norvešku, odnosno da sve internacionalna, nije samo norveška, kako da prepoznate naznake traumatizacije kod različitih uzrasta. Jel možete neki primjer da nam date kako da prepoznamo? Evo, recimo, kažete, imate sada jedno dete koje je onako, kako se to zove, moram da nađem sada izraze, pošto... Prevodite u glavi. Da, moram da prevedem u glavi, koje je onako jako bezobrazno. Ne valjalo što bi mi rekli. Da, koje se onako seksualizira, recimo, pokazuje, ajde, ovako, sve i se više, znate, neko devojčici od 12 godina ne priliči da bude toliko seksualizira. To su obično deca koja su silovana, koja su seksualno zlostavljana. Razumete, vi sad možete u tome da vidite ne jedno bezobrazno dete, nego jednog jadnička koji projektuje svoj problem. Da li to može biti transgeneracijski kao trauma ili baš njen doživljaj. Transgeneracijski neće da bude baš toliko mnogo. Razumete, ima transgeneracijskih trauma, ali nije to na takav način, se one ne pokazuju. A šta? To imate, zlostavljeno dete kod kuće. Isto tako može da bude vrlo agresivno u školi.
Razumete, tako da imate mnogo tih primjera, ali ovo sam izvela zato što se jako malo govori o seksualnom zlostavljanju dece, a nažalost ima ih puno. I onda se prvo što se kaže, ajde neću ja to sa tim detetom ni da radiš, kako je bezobrazna, kako je ovo, samo misli na ovo. A u stvari to je vapaj za pomoć. Razumete, i tu... Neko mi je potreban. Neko mi je potreban, znate. I vi ne, prvo morate da, vrlo teško se i dođe da to dete prizna. Ali postoje načini da, se to otkrije. Da se to otkrije. Naravno i da se to dete na vrijeme počne da iseljuje. Jer vi sad zamislite jedno takvo dete koje raste, koje sve probleme ono vuče sa sobom. Razumete, nije to sad samo taj jedan deo tu. Nego karike naređene. Da, kako dete odrasta, koje izbore pravi i tako redom. Znate, otpisuju se deca sa tim problemima kojima su im drugi napravili, gde su ih odrasli oštetili, onda ih otpisujemo i produkujemo samo tako gubitnik. I mislimo da ćemo time postići promjenu ponašanja, jeste, a na kraju kao i promjenu situacije. I sad vidite, ja kažem, situacije. Ja sam sada držala sam predavanje i to je tražili su ovi prosvjetni radnici iz jedne škole za problematičnu decu. Tražili su više i više i više i još, ali mi je onda bilo recimo postavljeno pitanje zašto ja ne prijavim to svoje, znači, metode za redukciju stresa i kod dece i kod odraslih i traume i stres i prepoznavanje trauma i stresa, zašto ja to ne prijavim centru, zavodu za obrazovanje i kontuinar. Ja sam to i uradila i ja mislim da si ti bila tu kada mi je stiglo kada je stiglo praktično to da sam ušla, da je moje to predavanje ušlo kao kontinuirana nastava i kako bi se to reklo, znači pojačavanje edukacija prosvetnog kadra. Znači, eto. To je veliki korak. Jeste, to je veliki. A ja sam svedočila momentu kada je pismo pristiglo. Jeste. I tako da kažem, vidim, sad smo mi znači ustali u sistem i sada u sistemu... Možemo nešto da radimo. Možemo nešto da radimo. Tako da kažem, ja naravno želim da imam što više studenata i da moji studenti idu po školama. Razumete, želim da za te metode za redukciju stresa obučim što više ljudi. Ja, možemo da oni tu rade. Sada da se zaustavimo, da nam to objasnite. Rekli ste TRE, kako ste rekli da se zove? Zove se TRE ili TRE, možemo da kažemo po srpski. Ili je to Trauma Releasing Exercise. Ili za one koji nisu terapeuti, Tension Releasing Exercise, to je u stvari vežbe za oslobađanje od stresa ili dubokoj mišićne napetosti. Jedan američki sociolog, socijalni radnik, sveštenik, ne znam šta sve on već više nije, je putovao po svetu i tamo gde uglavnom Amerikanci prave neke, da kažemo, i svoje, svoje zle radnje, ali putovao je na mesta gde su se desile velike nesreće, prirodne katastrofe, kao ovaj, nažalost, zemljotres sada u Turskoj. I Siriji. Jeste, i odatle je on, posle 20 godina rada, izašao sam za PTSD-u i onda je tražio metodu koja može da pomogne i njemu i drugima koji su svim u tome izloženi. I onda se vratio prirodi, jer u prirodi mi imamo životinje koje se istresu od stresa, znate, i opuste. Setimo se da svi mi imamo trenutke kad se tresemo od straha i mislimo da je to u stvari strašno, a ne znamo da je to praktično opuštanje i redukcija stresa. Da je to drhtanje prva pomoć koju nama telo daje za redukciju stresa. On je sada kombinovao je vežbe iz energetske medicine Aleksandra Lovena i još dodao Wilhelma Reicha. Znači, sve je bazirao na već, da kažem, nekim tehnikama koje postoje i modelirao je 7 standardnih vežbi kojima mi pripremimo telo da dođu u tu situaciju da mogu da se opuste. I onda imamo to opuštanje. I verujte mi, jednostavno, time mogu da se bave oni koji nisu lekari, koji nisu psiholozi, nisu psihijatri. Potrebno je svakome. Znači, mogu da se bave i ovi pedagozi po školama, profesori fizičkog i tako redom.
posle obuke, naravno, svaka metoda ima svoje, da kažem, učenje. Uh-huh. I onda to može da se radi. Verujte mi, sada moji studenti iz Turske, pošto sam imala, da kažem, imala sam takvu situaciju da sam, kako sam bila na ratištu dobrovoljac u Srbiji, tako sam bila dobrovoljac i u Turskoj, kada je Erdogan imao svoj kup, militarnu, ono, znate, ovaj, akciju, i onda niko nije hteo da ide da pomogne Turcima. Na jednoj konferenciji je bilo priče o svemu u tome. Ja sam pitala, oni su se žalili da imaju 5 miliona izbjeglica i da ti 5 miliona izbjeglica dobija pomoć od Turske, znate. I oni su mnogo slobodni, su mogu da idu da rade, konkurišu. I onda se napravilo i između Turaka i izbjeglica dosta napeta atmosfera. I onda žalili su, a to mi je jako bilo poznato, znate, kao kod nas je to bilo isto, kada je bio rat u Ukrajinama, u Bosni, u Kosovu, sve je to, meni je to bilo deja vu. I prosto mi je odjedan put bilo, ja to moram. Pitala sam, je li vi znate za ovu metodu gde nema priče, gde nema objašnjavanja. Zbog razlike u jeziku. Da, kultura. Mm-hmm. Gde je telo to koje to abreaguje i opušta. Nisu znali. I onda su me pozvali da ja to njima pokažem i ja sam se spakovala i otišla. I evo danas ja imam nekih 20 sertifikovanih, u stvari 17 sertifikovanih instruktora i pripremamo sada brzu edukaciju za one koji će raditi sa žrtvama zemljotresa. One su se vratili sada sa terena i kažu mi, pored svih tih terapeutskih metoda koje me, recimo, i ja bavim, mm-hmm, somatic experience, koji će vrlo brzo da se uvede u Srbiju sljedeće godine, ove koleginica Jelena Marković kreće sa edukacijom, to sa punim srcem kažem. Možete nam objasniti šta je somatic experience? To je isto jedan metoda koji, od doktora Petera Lavina, koga si ti pomenula. Moram da kažem samo da se ništa ne podrazumeva u smislu izraza, tako da bolje da objasnimo. Doktor Peter Levine je američki psiholog koji je još prije 40 godina krenuo u to da objasni ovu spregu između tela i psihe, da kažem. I on je tu počeo da govori koliko telo pamti i koliko je važno obratiti se telu i senzacijama u telu. Znači, to je on koji je krenuo i rekao da je trauma jedna tema koja je podcenjena, o kojoj se ne govori, koja je sakrivena, a ima velike posljedice. Znači, to je on prvi izneo. I onda je on krenuo sa edukacijom. Ja sam tu edukaciju završila i kod njega. I to je trogodišnja edukacija koja, kažem ti, evo, krenuće sada i u Srbiji, zahvaljujući psihologu Jeleni Marković iz Beograda, koja je to završila u Italiji. Znači, bit će mogućnost da mi ponudimo ljudima i ovde da definitivno to počnu da uče. Kažem, onda sam ja, recimo, bavim se NARM-om, to je neuroafektivni relacioni model. I onda se bavim, recimo, brand spottingom, to je isto jedna metoda koja je vrlo, vrlo efikasna i koju je već 50-ak ljudi u Srbiji, mm-hmm, se edukovalo. Divno. Ali ne možete vi ništa, do tog ne možete toliko, traži malo vremena i malo prostora, yes, i malo više znanja. Da. E, onda dođe ta tijeri koji ne traži toliko znanja. Jasno, on je kao neki sunđer između. Jeste, i to će nešto, ne treba toliko znanja, ne treba da budeš toliko obrazovan da bi ti mogao to da radiš. Šta je potrebno da budeš? Naravno da naučiš, kao svaka metoda, kao kada učiš kola, postoje pravila, moraš da naučiš da počneš i da zaustaviš, to je jako važno, ali i ti da si ti miran. I da si ti miran, da ti možeš da preslikaš i da daš prostor tom klijentu da se on oslobodi od stresa. I moji studenti, oni su sada, čalju mi snimke, mm-hmm, naravno iz Turske. Oni, kako to napreduje? Napreduje izuzetno, ali im fali će, što oni meni kažu, to je posao za sljedećih 10 godina. Tako je. To je posao za sljedećih 10 godina, mm-hmm, i zato mi sada hoćemo da radimo takozvane brze edukacije, da povećamo broj ljudi kojima može da se pomogne. Koji mogu time da se bave. Eto, to je to. Divno. To je sad zapravo priča da se struka negde ozbiljno sprema, da treba da pustimo da prođe vreme, ali da će ući nešto u sistem, jer od ovog svega što ste pričali nema šanse da od toga ne bude ništa, nego je proces. E sad bih hvala da damo možda neku pomoć ili šta biste vi rekli
Da ste sada, na primjer, roditelj kao što sam ja i završite prosto u bolnici sa detetom i naiđete sad nekad nešto prijatnije, nekad nešto manje. Jel postoji neka priprema koju mi kao roditelji možemo da uradimo za našu decu, iako se te stvari nekad stvarno dešavaju na 3-4 sad, ali možda nešto kako možemo sa njima da razgovaramo da bismo im to olakšali sad u ovom momentu dok struka ne spremi sistem. Vidite ovako, ja sam prevela jednu malu knjižicu koju sam vam poslala, ali koju bi mogli da se zajedničkim snagama i da objavimo. Kako vi kao roditelji, prvo i vama treba pomoć. Apsolutno. Znači, to je jako važno da se napravi to da ima pomoć roditeljima ili da kažemo društva roditeljima, a onda roditelji da polako se sete da deca njih preslikavaju. Jedan roditelj koji je uzbuđen i upaničen zbog toga šta se dešava sa njegovim detetom, preneće to sve i na svoje dete. Znači, prvo pravilo je pokušaj koliko god da ti je to teško da se sabereš. Znate, ja u takvim situacijama kažem, postoje vrlo jednostavne vežbe za povezivanje sa svojim telom, jer kad ste u panici vi disocirate, to je ona prva odbrana, znate, nisam tu i jednostavno se ne snalazim. Prva vežba je uhvati se. Budi tu, da, uhvati se samog tako, sebe. Samog sebe, lupni samog sebe. Šlamare samog sebe, da deca to ne vide, naravno. Nego se tako pripremamo. Jeste, to se pripremi se da dotakneš svoje telo. Jednostavno se podigni na prste i baci se dole na pete. To je buđenje i prizemljenje. Znači, napravi bolji kontakt sa svojim telom, jer onda te telo ne vodi, amigdala te ne vodi, nego taj korteks je koliko toliko prikačen i onda, pod kontrolom. Jer ne znamo da zaboraviš jedno, ti prenosiš sve na svoje dete. Da. Ti prenosiš, to je broj jedan. Da, ne, ali to je upravo ovo je dobro što ste rekli, jer mi nekada izgledamo s polja jaki, jer to situacije dozvoljavaju, ali nemamo te tehnike kako da iznutra ojačamo zaista, jer deca, mislim da osete tu suštinu. Jeste, osete svi, da je samo deca. Znate, ne možemo da ih lažemo, da smo smireni. To se zove koregulacija, znate, znači mi to kada utičemo jedni na druge, to se zove koregulacija. Mi svi imamo takozvanu autoregulaciju i nas je priroda pripremila da mi ponešto preživimo, da ne idemo kod psihologa, da ne idemo kod lekara ili, znate, kod psihijatra. Mnogo toga vi znate da ljudi mogu da prežive i da imaju različite kapacitete za to. Tu ima ulogu genetika koju ste pominjali, a naravno i epigenetika, jer sve što me ne ubije, ojača me. Znači, kapacitet se menja. Ali ako se taj kapacitet stalno izlaže velikim triggerima, znači velikim izazovima, može da se izađe, znači, iz toga i da se traumatizujemo. Gotovo, izgubljena je autoregulacija. Šta ja kao, recimo, sada učitelj ovih metoda radim? Ja sada učim moje studente da povrate samoregulaciju. Znači, autoregulacija je već, ok, stala je negde. E sad imamo samoregulaciju da se osvestim. Kako da se smirim? Jeste, kako da se smirim. Prvo da priznam da sam uznemiren, pa da onda registrujem u telu gde sam uznemiren, da povežem to i pa onda polako da vidimo. Izlazim iz toga. Da nađemo načine za samoregulaciju. Nekada je za tu samoregulaciju potrebno da idete duže na vežbe za, recimo, oslobađanje od stresa, na jogu, na trčanje, na trening. Znači, da je učenje. To trening. Jeste, to mora na mnogo toga vežba. Da odete da to odradite. Razumete, da se spustite taj nivo dole i tek onda da možete da vi sami nešto odradite. Ali ako ne možete sami da odradite, tražite pomoć, jer zato služe sad tolike mnoge psihoterapijske metode, pravci. Da vi nađete pomoć da povratite svoju samoregulaciju. Jer kad vi povratite samoregulaciju i kad ste vi kako treba, onda vi koregulišete ljude oko sebe, vi koregulišete pre svega svoju decu, njima sjajite mir i deca su mirnija. Onda i drugima partnerima, radnim partnerima, životnim partnerima i tako redom. Znači, to je jako važno i zato govorimo ko regulacije. Ko regulacija je jako važna, ali je izgubljena tokom korone.
Ona je sad baš napravila štetu koja... Nemamo je, zato što smo, znate, bili smo fizički, bili smo fizički, što se kaže, izolovani. I onda još je bilo, postoje, govorili su čak i pogrešno, socijalna distanca, trebalo je fizička distanca. I hvala Bogu da ljudi nisu baš sve slušali, da imamo i mediji, da imamo Zoom, da imamo različite te načine na kojima smo mogli da komuniciramo i tu isto koregulišemo jedni drugi. Mi koregulišemo jedne drugi izrazom lica, kao što vi kažete, gestikulacijom. Da, mi prenesemo to. Sve se to prenosi. I tim neuronima preslikavanja i energetski se prenose. Tako da je to jako, jako važno da se zna da moramo da radimo na tome. I moj motiv praktično da radim je to da mi poboljšamo samoregulaciju da bismo mogli da vršimo koregulaciju sa onima kojima je to potrebno. I pitanje za vas, možda možete malo i da razmislite, pošto mnogo radite, sad ovo sve što ste nabrojali, ovo su zaista... nekako velike stvari i koje radite i koje vas čekaju. Koji rezultat biste voljeli da vidite možda za par godina kad se okrenete? Šta bi vas posebno obradovalo? Vi i ja smo razmenili čak i neke članke gde smo videli da ljudi prosto javljaju, a meni su javljali konačno, kaže, mi vidimo neke plišane mede koji tu ranije nisu bili. Odlično. I ja negde verujem da ti koji su izabrali plišane mede nisu izabrali samo njih, nego su nešto uz to i naučili. I, jer nije poenta da sašijemo plišane mede i da gurnemo, nego da oni znaju šta s njima i zašto se medi prvo vadi krv, pa se onda vadi detetu. Da. Šta biste voljeli da vidite kao rezultat u društvu svih ovih svog ovog napora? Pa volela bih prvo da vidim na fakultetu, znači pravac to. Da to postoji je broj jedan. Broj jedan, da i postoji pravac, da postoji to ponašanje prema, da kažemo, ili komunikacija sa pacijentom i na fakultetu i na svim fakultetima da bude komunikacija sa klijentom i tako redom, razumete? Da te pravce vidim u obrazovanju. U sistemu. U sistemu. Da vidim to i da pedagoško obrazovanje imaju isto to. I pedagoško obrazovanje to nema. Znate, i njima... A tu je početak. Tu je osnova, tu je početak, naravno. Znači, svi od vrtića nadalje da imaju to obrazovanje i da imaju to znanje. Znači, to bih voljela da vidim. Voljela bih da se bavimo prevencijom i da, recimo, od ovih metoda kojima se ja bavim, da se mnogo više širi ovaj TRI nego one druge koje su terapeutske metode. Znači, da nemamo toliko, da kažemo, onih kojima je potrebna terapija, nego da se bavimo prevencijom. Samo da kažem da sam, recimo, zahvaljujući vrlo otvorenom umu načelnika psihološke službe u Ministarstvu odbrane, ja već održala za ovu TRI, za TRE, edukaciju ili da kažemo informativno program za 40 psihologa. Razumete, znači... Ali, Ministarstvo odbrane. Jeste. Među njima je bilo, znate, i oni koji rade, da kažemo, u kancelarijama i oni koji rade sa trupama. I ono što je meni želja je da i, recimo, i vojska, policija, vatrogasci, da oni obrazuju svoje ljude, da oni mogu da pomognu da se prevenira PTSD, razvoj posttraumatskog stresnog sindroma, koje sva ova, da kažemo, zanimanja prave. Znači, da se nivo stresa reguliše, ali sa njihovim resursima. Znači, policija, ja sam radila u Norveškoj sa vojskom, znate, i u vojsci su edukovali ljude da oni to rade. Tako da norveški vojnici koji su sada deo NATO-a i oni se vraćaju kući, rade te vežbe i vraćaju se natrag na front, jer je već napravljena prevencija posttraumatskog stresnog sindroma. Znate, ona je obelodanjena da postoji, sa njom se nešto mora uraditi, oni rade, imaju praksu. Da, sjajno. Tako da to bih voljela da se radi i kod nas, znači voljela bih, kao što je bilo u mojoj bolnici, je bila grupa koja radila TRI, znate, instrumenterke, ovi hirurzi, svi dođu pa pitaju, imali smo redovna, to je bila redovna praksa, redovna ponuda koju bolnica daje zaposlenima, imali su i bazen, imali su i ovo, nije to neki luksuzan bazen ako mislite, ali radili su da se opuste, znači da se jednostavno tom stresu, koji je jedna koleginica rekla, to ne postoji.
Znate, stres, iako ga ne vidite direktno, i nema svoj oblik. Najgore je kad je on u vama, jer onda dobije toliko oblika koliko ljudi ima. Stres i pojačani stres je jedna oluja koja uništava čoveka. Razumete, produženi stres, prolongirani stres, intenzivni stres, izbacuje vam, uništava vam tu autoregulaciju. Autoregulaciju, tako je. Da, meni se sad čini da je u stvari ta tre metoda onako za jednu širu populaciju, a ovo su pojedinačni primjeri kako da uđu u konkretne neke zajednice. I evo, možda za kraj, kako je to uvijek nezgodno, ja to kažem i onda ostaneš 15 minuta, ali ja ću bit ću slobodno da vas pitam da li ima nešto što želite da kažete, nisam vas pitala, ali pre toga da mi kažete kako biste vi danas dočekali jednog malog pacijenta od 7 godina koji treba da ide u anesteziju. Kako biste ga dočekali u smislu upoznavanja, šta biste sa njim pričali i kako bi to izgledalo? Pa vidite, ovako, za jedan takav mali pacijent dolazi sa roditeljem. Jednom ili sad oba roditelja, sve zavisi. I on dođe pre nego što dođe, recimo, u operacionu salu, on dođe prvo na jedno mesto gde se on osjeća prijatno, gde nisu samo beli zidovi, nego su i sličice. Je to neka sobica? Jeste, onako. Sobica sa šarenim zavesama. A ja sam u civilu. Niste u ovaj... Nisam odmah u uniformi. Ja u uniformu stajem jednom njemu, jednu meni, tako da bi deca obično neće beži tamo. Ono polako stavimo, kažem dobro, evo neću ni ja da imam, ne volim je ni ja. To je recimo dobar početak. Jeste, to je dobar početak, različito je. Deca su različita, roditelji su različiti, znate, nema uniformnog načina. Da. Ali je najvažnije da onaj ko radi, on napravi upravo tu procenu, kako ću ja sad da radim sa tim. I da ima naravno dovoljno vremena. Da ima dovoljno vremena i da polako, jednostavno. Znate, vi kad radite i sa roditeljima i sa decom i svašta čujete. Kako ne? I posvađuju se roditelji predamnom, da znate kako to pljušti. Zaista. Da, ima i toga, znate. Deca dosta žive u teškim uslovima nekada, razumete? To je zapravo i logično. Jeste. Da, ima nas raznih. Sad ja mislim na jednu neku kao ciljnu grupu, u stvari vi se naslušate svega. Kako izlazi taj pacijent kući? On odlazi kući sa tom lutkicom, znate, koju je dobio, sa diplomom, sa osjećanjem da je on... Šta piše na diplomi? Na diplomi kaže, piše, hvala ti što si bio hrabar. Hvala ti što si bio hrabar. Da, hvala ti što si bio hrabar. Mm-hmm. E, ali sad da vam kažem, i to isto može da ima ako dojca dolazi stalno, kao što meni dolazi ovaj jedan klinac, da stalno na produžavanje, njemu je bilo već više dosta. Neće ni diplomu, neće ni miša i onda je besan i ljut, onda je njemu dozvoljeno da on trči. On trči po bolnici, ja klackam za njim, ja kažem ti si brži od mene, ja idem pozadi pa kad stignem. I razumete, naravno nije bio brži od mene, ni slučajno, ali je, pošto je jedan vuko jednu nogu hramljen na njoj, ali se to napravi kontakt. Mm-hmm. Najvažnije je da vi procenite, znate, da imate vremena da procenite na koji način ćete nekome da pričate. Da ga malo upoznate. Jeste, morate da ga prvo upoznate, morate da imate to informaciju i neku da dobijete. Neku sponu, šta mu je hobi, i još nešto voli. Moram da vam kažem, ono što sam ja... isto zaključila, i u Norveškoj to nije uvek prisutno, isto može da bude, može da bude isto problematično. Ponašajte se prema svakome tom pacijentu kao ravnom sebi. To je najvažnije, verujte mi. A ne od gore. Jeste. To je ono najvažnije da ste tu zajedno. Recimo, mene pošalju da ubodem venu, to anestezijolozi rade, pogotovo kada su teško, znate, posle citostatske terapije i svega redom, od straha naravno, isto skupe se vene. I onda, recimo, čeka na rengenu, ne može da mu urade kontrast, zato što nema venski put. I onda mene tako jedan put neko pozove calling i kaže, idi molim te dole, mi smo pokušali, nismo uspeli, ali mi bezobrazno ne kažu zašto nisu uspeli, znate. I nekad treba dobiješ informaciju o pacijentu, ne samo da trčiš dole ko blesav. Međutim, otrčim ja dole i vidim ovi klijentkinju sedi u kolicima i ajde zagrlim je, joj izvini, jel se ti ta koju treba da bocnem? Ja kažem izvini, ja sam poznata veštica u ovoj bolnici, rekao. I da ja kažem tako da kažem nalazim ih tamo gde ih ne nalaze.
Humor će spasiti da, svet. Da, da, da. I onda kažem, izvini, molim te, jel možemo da se da dogovorimo? I onda mi žena lepo da ruku, ja je ubacim, venflon, to prođe. Ja se vratim gore, oni meni kažu, pa znaš, ona je nas istukla, ona je vrištala, ona je ovo, ona je ono. Znaš, sa zakašnjenjem mi to pričaju. A vi niste imali to iskustvo? Zašto? Zato što je ona psihički, ona je psihijatrijski bolesnik i oni su se prema njoj ponašali bezobrazno od dozgo. Shvatate, ja niti sam znala da ona jeste, a i da sam znala ne bih imala takvo ponašanje, ali to da vi nekoga uvažite, da ga poštujete, to je ono što je osnova, ja mislim, za empatiju. Znači, vi mora da budemo ravnopravni. Sad sam se malo i naježila. Pa nije to tako komplikovano. Nije komplikovano, naravno da nije. Neće, znate nekad šta? I to opiranje mnogo duže traje nego ta priča. Jeste, upravo to. Nije uvek to vreme samo kvantitativno. Nije potrebno da mi svoj autoritet pokazujemo neprestano. Razumete, da time da se sad ja stalno da kažem, o, ja sam ovo ili ono, ja sam ovo. Ne, to nije uopšte važno. Ima jedna norveška poslovica koja kaže da samo mali ljudi treba da zgaze na nekoga da bi se osjećali dovoljno velikim. Razumete, tako da je to, da kažem, da. U principu ne sme to da bude prisutno. Korelacija, ovo. Da. Da, da, u struci, eto tako. Tako da je to važno da se ponašate prema ravnopravno. Da, bez obzira na karton. Jeste. I zanima me ta muzika u bolnicama. Vi ste jednom spomenuli da na neka zračenja deca ulazi i pušta se neka muzika. Je li to veliki ometajući faktor može da bude zdravstvu ili on može na neki način da se uvede i da pomogne? Da vam kažem, to nije nikakav ometajući faktor, to je praktično podržavajući faktor i ono što pomaže. Izvinite, ja sam u mojoj bolnici u Srbiji imala to. Znači, naši i moji pacijenti su ulazili u tu sobu koju smo mi tako sredili, muzika je bila tiha, neprimetna muzika je bila, tako da i u Srbiji postoje hiruzi koji puštaju muziku kada operišu. Prema tome, nije to, da kažem, samo to, a u Norveškoj je to bilo pravo da izaberete. Šta ćete da slušate? Da izaberete, nama dečak naruči, mi znamo, dobijemo informaciju. Shvatate, najvažnije što ste vi rekli, upoznajte pacijenta. Pa ga upoznajte i po tome. I onda ako on voli kapetana Sabeltana, on dobije kapetana Sabeltana. Ne vole ga svi. Razumete, da. Tu se bira šta neko hoće. Zašto? I to je isto, to nije priča o izmišljanju, to je isto neuronaučna osnova. Ako ja čujem muziku koja moju memoriju, prijatnu memoriju budi, moj resurs budi, ona spušta nivo stresa u mom telu. Moje telo se odmah ide na senzacije koje su prijatne. To je resurs, to je mindfulness. Prebacujem se na ono što mi je prijatno. Izvinite, to je naučna osnova. To nije bezobrazluk ili da razmaženost klijenata. Shvatate, to je dodatni način za redukciju stresa. I tako da je to jako važno da se zna. Znate, to nije ni problematično da se uradi. Ja mislim da mnogi to ipak i u Srbiji rade. Da, i to, evo, opet smo došli do nečega što nema veze sa novcem. Svi imamo neki telefon, svi imamo neki Spotify, svi nešto možemo da pustimo. Kada bih ja vama sad mogla nešto da pustim, šta volite da slušate? ja volim da slušam Leonarda Cohena. Dobro. Jest, njega volim da slušam, tako. A nekoga još, nešto, gde bih sad mogla da vas pošaljem da uživate? Na koji koncert? Mnogo u stvari onih koje ja volim da vam kažem, tako da ne bih sad počela posebno da se izražavam. Da. Posebno sam provedući dosta, da kažem, i vremena u Norveškoj i u Srbiji, nemojte da me pitate jer odavno... Aha, da, niste dugo bili nisam tu. Nisam dugo da. Bila i ne bih mogla da se vežem za neku muziku. Ja sam, znate, ja sam ostala za legende, još sa legendama sam negde ostala. I možda sa Đokom Balaševićem i tako, dakle, pa zakasnila da, sam. To je taj deo. To je to. Ja bih izabrala Đoka. Sa tamburašima, sa Zvonko Bogdanom, eto, to je to. Tako da i on mi je malčice uzor da sa 80 i kusur godina peva 2 sata koncert, kao da je omladinac, pravo da vam kažem, on je veliki energetski uzor za mene. Eto i Zvonko Bogdan, da kažemo. Znači, eto. Mama bi prijao neki Zvonko Bogdan. Jeste, a i Norvežani imaju jako
dobru muziku. Jeste, oni pevaju. Jeste, sam nedavno otkrila, sad ne bih znala ni da kažem, imena su neobična, ali zaista ovo je jedno polje koje bismo mogli malo da istražimo. I Sidona Sekulić je, vi kao što znate, boravila tamo u vreme Prvog svjetskog rata i ona je napisala divna pisma iz Norveške koja sam ja prevela. Preveli ste, da. Jeste, prevela sam ih na norveški. Samota je bilo da niko nije njih preveo, nego čekao mene amatera da ih prevedem posle 100 godina praktično, 50 godina otprilike od njene smrti. Međutim, ona u tim pismima, koja moja drugarica Norvežanka kaže da je to himna, da je to oda Norveškoj, ona tu opisuje Norvežane kao jako muzikalan narod i kaže da su oni, običan čovjek peva bolje nego da kažemo u Srbiji profesionalci. I to je tačno. Oni neguju kult muzike. To je njihov resurs. Znate, od svuda pa i u bolnicama. Da, svuda pa i u bolnicama. Izuzetno lepo pevaju i reprodukuju tuđu muziku lepo, da. Pustili ste mi u onom snimku koji smo prevodili, odnosno vi ste preveli, mi smo ga montirali, da deca u dvorištima bolnica isto dobijaju performanse nekih muzičara, da je to najnormalnija stvar. Neki mogu da izađu, neki posmatraju s prozora, je li tako? Jeste. Tako je na snimku izgledalo. Pa da je to bilo malo i u Srbiji, da su sada bili klovnovi, da je bilo da ima neke... Počelo je. Da ima, da. Baš u Novom Sadu, čini mi se da sam čitala, i to me toliko obradovalo. Jeste, idemo korak po korak. Jeste, mislim da se ide, da se zna, da ne treba mnogo para, nego treba malo više pameti. Razumeti i otvorenosti da se unese, da se uđe. I da se, znate šta, treba da se udružujemo. Jer ako ne mogu ja da uradim sama nešto, ja moram se udružim sa vama, sa onim da pitam nekoga. Razumete, ako mi zajednički odbijemo nešto, neće moći da nam komanduju baš tako mnogo. E, toga ima u Norveškoj. Toga ima u Norveškoj da oni mogu da se udruže i hoće za zajednički interes. Znate, mi smo malčice otišli da ne znamo šta nam je zajednički interes. Tako je, zapravo... Ali moramo da radimo na tome. Ali za to nam je potrebno udruživanje i onda ćemo saznati zajedno jest. I taj jedan trening udruživanja. Jeste, to je to. Da. Vidite, pomenula sam jednog norveškog psihologa koji je jako dobar što se tiče trauma i on se bavi, napisao je knjige o traumama, pa sad ja razmišljam da li da prevedem njegovu knjigu ili da napišem svoju o traumama. On kaže ovako, nije najvažnije isceljivati traume. Mnogo je važnije redukovati stres, nivo stresa u telu i smanjiti broj izazova, odnosno trigera. Tu treba mi da se fokusiramo, a ne na menjanje, recimo, ponašanje, afekta. To su velike stvari, da. To je već, što se kaže, duboka terapija koja traži dobru obuku terapeuta, ulaganje terapeuta. Ja moram da vam kažem da svi telesno orijentisani terapeuti pate. Da ja, recimo, sam imala jednu grupu koja je bila disocirana, u burnoutu, premorena od posla. Od posla. Jeste, to je sad bolest 21. veka. Jeste, tako da nije lako, znate, ni tim terapeutima, ali znači da bismo došli do toga da nas neko ne samelje tom energijom i problemima, ajde da redukujemo stres, ajde da izbegavamo trigere, ajde da znamo šta je to što nas traumatizuje, pa da to izbegavamo. Ajde da ne vičemo na decu, ajde da ne udaramo decu, ajde da ovo i ajde da ono, ajde da vodimo računa da imamo više vremena kad deca dođu u bolnicu. Znači, da se bavimo prevencijom. Je li to bilo sad možda ono što vas nisam pitala, htjeli ste da kažete ili imate još nešto? Ne, to je bilo da sam to htjela. To je bilo to. To sam htjela da kažem, da treba da se praktično, da. A kao što ste sami rekli, to sve ne traži pare. Tako je, što je najvažnije i to nekako se ovdje uvek ističe. Jeste. Ovaj kao problem, a zapravo ne, mnogo neke druge stvari su dostupnije. I ne traži mnogo pameti, da kažemo. A sve je u cilju toga da je obostrano korisno. Jeste. I to, mislim, opet moram da podvučem. Zajednička korist. Zajednički interes. Jeste. Ajmo da dođemo do jednog zajedničkog interesa. Zajednički interes da smanjimo nivo stresa u društvu. Da. Da li biste ušli samo malo u tu temu odnosa Norveške prema batinama? Jer verujem da ljudi imaju tu poveznicu kako to tamo zabranjeno i kako se to tamo sprovede. Ste uspeli to da malo osetite u društvu? Kako oni to u javnom narativu komentarišu? Da vam kažem, nisam se bavila posebno, posebno baš time, s obzirom da mi je bila, što vi kažete, medicinska trauma. Da. Ali ako mislite da nasilja tamo nema, varate se.
Tu moram da vas razočaram. Zašto? Zato što ima dosta narkotika, zato što ima dosta alkohola, zato što s petkom i subotom se toliko roditelji napiju da onda nema, gube i oni afekat. Znači, nemojte da mislite da je baš idealno to sve, jer čime bi... Malo idealizujemo. Idealizuje se jako, traumatizacija je velika. Sa druge strane, mm-hmm. ima mnogo toga, razumete, i otuđenja ima, mm-hmm. ima puno. Tako da, malčice, da kažem, se to idealizuje. Jeste. Ali nasilje u školi je isto postoji, deca mogu da budu nasilna više prema učiteljima nego učitelji prema deci, to je obrnuto. Da, ovdje mm-hmm. kod nas ide malo, imate još uvijek je malo, da, obrnuto. Tamo je nažalost bilo dosta toga i moji prijatelji pedagozi mm-hmm. nisu htjeli više da se, otišli su u penziju čim su mogli da se dograbe penzije, jer nisu više znali kako će to rastuće nasilje da se smiri, ali to se odnosilo, moram da vam kažem, na migrantsku decu. Aha, da. Nije se odnosilo, jer znate, te sve zemlje, razvijene zemlje imaju taj problem da mi svi hoćemo komad njihovog bogatstva i da dolazimo sa svojim kulturama mm-hmm. i da sve kulture nisu kompatibilne, da se dok se roditelji bore da dostignu neki nivo, znate, mm-hmm. da bi bili ravni Norvežanima, da im deca ne budu izolovana. Ima prođe dosta toga da su deca na ulici. I da. Sada, recimo, dok sam dolazila do vas, članak je iskočio u novinama gdje kažu da je stravično porasla razlika između bogatih i siromašnih. Aha. Da je, vi imate 10% bogatih u Norveški, 90%, od tih 90% već 30% su siromašni. Znači, vi sad vidite koje je to. I deca tu najviše pate. Da, znači da nije... I onda tu vidite, imate i onaj mobbing, znači zlostavljanje, imate i nasilje, imate i to vršnjačko nasilje, imate internet. Razumete, vi imate sad nasilje preko interneta. I to je da. Isto, pa mi, da stvari, kažem. Da, na kraju se vrtimo zapravo svi oko sličnih istog. Ili istih problema i moramo da radimo na... Globalizacija. Da, bez uopšte tog romantičnog pogleda na neke stvari, nego useju svoje kljuse. Jeste, i da ovdje rešimo šta možemo i šta je u našim rukama i da verujemo u tu moć pojedinca, kao što vi zapravo to jeste. Mnogo vam hvala što ste bili moj i naš gost. Nadam se da ćete nam doći ponovo, da ćemo samo skupljati prilike i da ćemo zajedno malo osuškivati šta su sad potrebe, šta su teme, i mnogo mi je drago što ste došli. Mnogo. Hvala i tebi, Dolores, i meni je puno srce kada vidim vas mlade. Sa toliko volje, sa toliko ljubavi, sa toliko sunca u sebi. Hvala vam.